Milice, reci mi šta najviše voliš u tenisu? Pa najviše druženje sa mojim drugarima koje poznajem na putovanjima. Možda će se još nešto setiti, ajmo sad. Pa, verovatno. Ja najviše volim druženje. U klubu, na turnirima? Volim i u klubu, a i na turnirima. Anđela? Takođe i to što sve stoji na meni, što će, što samo ja odgovaram za to što sam uradila za svoj posao. Zanimljivo, zanimljivo. A, hoćemo sad, Anđela, prva. Na kojim ćeš turnirima sad da učestvuješ? Kako su to? Sada u subotu na top 10. Aha, šta je to? Pa, do koliko godina? Do 12 godina. Prvenstvo u Beogradu? Da. Sanja? Ja ću isto na top 10 za 12. Jel to šljaka ili crta? Šljaka. Aha, dobro. Zato ovdje da je dobro. Ja, eto, do 14. u Subotici. Sad, 15. je li tako? Memorial Kukara. Da, treba. E, dobro. I kako je bilo u Tirani? Videli smo na onim bukerima. Okej, okay, da. Da te Kristina i ti oslobodili. Da. Kako su ti otisci tamo? Ne baš zadovoljavajući. Turnir ili uopšte dođe za tamo? Ne, turnir je bio okej, okay, klub je stvarno predivan, a grad baš i nije. Mislim, centar jeste, ali sve ostatak malo da se... A ona žičara, lepa? Gondola bila je super. Hvala vam puno i srećno. Hvala.